Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Minecraft kao i svaki dan, naravno. Da li se tu s nama šerif? Gde si šerife? Evo ti kapu, evo skuci mi kapu, a nisi mi dobro kivu. Evo si mi sipo sok breskve, sad jem gurušicu, mislim. A dobro, deco, pijte sok, jedite voće i povrće i radite vežbe. Dobro, u jednom od videa ću da pokažem kakve vežbe, da radite ovako. Opa, opa, cup, hop, hop. Ne sad nas ne vide, šerife. Ljudi, danas je naslov videa da idemo dole u... da istražujemo malo pećine. U pećinu koju će za malo da padne. Jesi lud, bre, da nas pojedu tamo zombi i neko je ovo. A ti večeras ne igraš, jel? Pa ne mogu igrat. Ljudi, sjećate se, ovo je tamo od kuće, ali ovo je... opet jedna. Koliko je to duboko dole? Sam Božo u baklje. Božo! Ja toga i Bo... i Božo je tu s nama! Gde si Božo? Božo, šta radiš? Mene će Božo naučiti da vozim rolere. Rolšu. Ja sad moram ovako se spuštiti. Pokazat ću ti posle ako budem nosio gips, poštovani gledalci. Pokazat ću vam gips. Istina. Oči. Opa, pauk. Ja imam diamond sword. Ljudi, kako su krenuli prema mene. Inače, ni Božo ni šerif danas neće biti tu s nama. Meni prazan telefon, šerifu bagu je telefon. Tako i prazan moj je plus. Sada se je kupio Nokia. Pa šta bre, moj Nokia je najbolje. Nokia. Nokia 3310. Ljudi, on je prespešan čovjek. Uzim li. Nema igre, nema ništa. Nokia. Nokia. Pa kako si prošli put igrao? Pa na drugom telefonu. Ali sad si znači po... znači sad si puno Nokia, a? Gdje si našao danas? Pa kupio sam ih na pijaci, 3310 od dinara. I koliko je koštala? 702 dinara. Pa to nešto, to nešto jeftino. Pa da nije on crko, šerife, proveri ti to. Radi bi joj oni majke. E pa dobro, onda ništa. Ja. U, spawner! Skeletona! Sad moram da gubim. Što ima često? O, dobro, neki irony. Nemam... seeds. Kako sam samo došao odavde, znam da je tu neki spawner bio. Još jedan čest! Ja bi mogao da budem full iron. Pa moram malo da se nahranim. Jel to tvoja Nokia sad bila? Nije, pre nema Nokia, ovo mi drugi telefon. Ljudi, reći ti mi da nije zaba. Znači, mogli bi da uzmemo malo ih blokova što da nema. Još se subscribeujte i lajkujte video da bude do milijon subscribera. Znaš kad ćemo mi to da stignemo? Još uvijek čekamo 100. subscribera, imam specijalnu nagradu za njega, znači za 100. subscribera i još jednu nagradu. Od tih 100 subscribera bit će jedan, znači, specijalna nagradica. A to će da bude, a to će da bude... znači, nije jednako, ja ljudi, moj, ne mora to. Pa mogu bi ove koske dostaviti. Znači, ljudi, kad odem kući, mora... odmah da se ispraznim. Zanimljivo mi je da pravim ove bočice, sad ću vam pokažem. Ove bočice, čekaj, gdje su bila, ove bočice. Našao sam i veštaču u kuću, to ću da vam pokažem u sljedećem videu.
Evo ga, šerif, šerife, gde si to? Lepa. Ladno je lik ponao taj telefon koji treba, ne, Nokiju. Kako, no. Kako beše Nokija? Nokija 3310. Nije, valjda Nokija 20. Nije, Nokija 3310, nikakve male slatke. Ljudi, mi ćemo njega da zbunimo, ali ne mogu će da njega zbuniti. Može da se ustavimo. Ljudi. Znaš kako zvoni? Kako? Da se spaš 3 dana poslije. Da ti probi. Čekaj, šerife, znači ti tvrdiš da je tvoja Nokia jača od ovih naših telefona? Jača od jednog iPhona, je. E, pa dobro onda, ako je jača od drugog iPhona. Kad te pogodi u glavu, moraš odmah u bolnicu. E, pa hvala na obaveštenju, šerife. Gdje si ti uopšte? Pa, evo sam kod kuće tveće. To je moja kuća, bre. Ljudi, nešto smo išli slobodno da istražimo. Ja sad ću nešto beskorisne stvari da ostavim. Sveće. Pokazat ću vam... Inače, Serif je naučio da igra Minecraft. Nisam baš. Nije u potpu... Nije potpuno, ali... Nije potpuno siguran da li zna ili da li ne zna. Ja mnogo dobro... ja mnogo dobro igram Clash Royale. Pa mogli bi onda da snimimo. Pa može da vas odarem ko... ko... Panta pitu. Ljudi, ako niste, rekao vam je moj brat, ja ću ponovo da ponovim. Obavezno udarite like i subscribe. I obavezno perite zube. Znači, nemoj da vam bolje iz usta. Znači, perite zube i ujutru, i popodne, i uveč. Brate, ruke. Brate, gde si ti? Pa evo mi ovdje više. Pa ne, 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 u Minecraftu. Pa, tu sam, evo, u kući. Moje kuće. Ljudi, da, da, da. Niste mi napisali šta da radim s ove tri kuće. Prvo dajte. Kuće, kuće, ne vidim. Ali, bato, od nas je ovdje troje. Ej, gdje si, šerife? Evo. Ti si nevidljiv. Ko? Ti. Čini ti se. Pa, pogledaj. Koji maga, brate. Jesi ti u game modu? Ne, brate, ja sam u preživljavanju. Ja, isto preživljavanju. Preživljavanju, a? Uh-huh. Brate, šta ćemo s ovim kućama? Ćemo da napišemo imena koja smo pozdravili, hoćeš? Čekaj, čekaj, stani tu u mesu. Šta si, šerife, šta si? Sale znači prodajemo. Stavi da prodaš i kupiš gajbu na tenji. Olo bre, ozbiljno. Odo ja da prespavam, ajde božo. Ja sam od božje. Ljudi, posle kad prespavamo, obavezno otići ćemo u jednu kuću i zabrađuje. I napisat ćemo vaše ime. Sve koje sam vas pozdravio. Evo sad, pošto imam ovoliko drva, ko da sam bogat od dijamanata. Op, zombi. Ne. E, sada, gdje kraftim team? Still left the game. Što si izašao? Pa, moram, baguj mi telefon, mislim, prazno mi baterija. Ja, onda uzmi Nokia SD2. Je li imaš tu Nokiju? Nemam bre, ja koristim samo Nokiju. Oj, 3310. A jaka, jel? Možda ću jedan otvorim kanale, vidjet ćemo. To bi bilo baš super. Od mojeg subscribera pola bi ti se subscribe. Pozdravljam ja te tvoje subscribere i Igora Ilića i onog lika što me pozdravio, znači liku, stvarno si lik. Branko. A Branko? I Mijavić. Evo, prvo ime da bude... Moje. Ajde. Šerif. Da piši bre samo šerif, pa svoli sve. Dobro, šerif, da napišem sad prezime.
Prezime šerif, neću ti kao prezime. Dobro, ajde, ljudi, samo ćemo po imenima. Šerif. Da vidimo koga još možemo. Igora. Igor. Dobro, šerif Igor. Božo. Stefan. Boža.